Radnici Smederevskog želvoza ponovo su zauzeli skupštinsku salu jer ni posle potpisivanja ugovora o socijalnom programu nisu dobili novac za obećane otpremnine. U holu zgrade lokalne samouprave došlo i do rasprave načelnika uprave sa narodnim poslanikom Draganom Šormazom, koji se priključio radnicima u njihovim zahtevima. Ti si velika. Ne, nego si ti. Skloni se odavde od mene. Skloni se ti od mene, ovo je uprava, ja sam ovde načelnik. Majke ti, ovo je uprava. Čija je to uprava? Pa je li tvoja? Je li tvoja? Nije moja. Pa nije tvoja, nego građana. I ti nisi šef, što ti meni nešto. Ti meni unosiš u lice. Tvoj predsjednik opštine, tvoj gradonačelnik, njima obećao, moj nije. I tvoj je. Njima čim je lažov nije. Pa nije moguće. Znači obećao je ljudima u novembru pare. Gde su pare? Molim te da se skloniš. Skloni se od mene. Skloni se ti od mene. Radnici želvoza rešeni su da ni po koju cenu ne napuste zgradu lokalne samouprave dok im se ne isplati novac za otpremnine.